uskoro dobijam štene mopsa. Kojom hranom da ga hranim i koliko često? Dakle, što se mopsova tiče, interesantno je da postoji posebna formula za ovu rasu pasa. Dakle, ova formula uzima u obzir njihove specifičnosti i specifične potrebe. Jedna od potreba ovog psa je vezana, dakle, za njihovu anatomiju, odnosno morfologiju. Dakle, oni imaju brahicefaličnu glavu i brahicefaličnu vilicu i ponekad mogu imati problem prilikom konzumiranja hrane, pogotovo ovih nekih gotovih, da kažem, granula. Zbog toga je ova granula specifično prilagođena njihovom obliku vilice i samim tim oni lakše uzimaju hranu. Pored ovoga, mopsovi su rasa koja ima veoma često određenih problema sa kožom, pa je zbog toga ova formula obogaćena omega-3, omega-6 masnim kiselinama i antioksidativnim kompleksima koji blagotvorno deluju na zdravlje krzna.